Dobro dan. Dobro dan. Dobro dan. Ja dobro, kako ste vi? Pa super, hvala. Nadam se da ćemo tako lepo brzo i da se dođemo. Sa mnom su moja dva državna sekretara, dakle, zamenica oba za kontakt za sve dalje još što budemo raditi. Još jednom, mi smo tu otvoreni, ne samo za oblast koju dakle, sve vrste koordinacije, sve u tom smislu, jer između ostalo smo i potpredsednik vlade. Ja sam znao narodni poslanik u Narodnoj skupštini Republike Srbije. Sa nama su danas predstavnici lokalnih samouprava.